I, i čao, došao moj novi video. I na početku odmah vam kažem da sam ja bila napravila priču o Ane, ali se video nije mogao prenijeti na YouTube. Tako da, poslije ovog videa 100% video mogu vam garantirati da će ići od Ane, a možda će biti nešto drugo. To je to, idemo krenuti. Ne daj se, pjevaj pjesme ljubavne. Tako nežna je, ali opasna, slatkorečiva i bezobrazna. Ožiljak, od tebe ostao mi ožiljak. Ma noge svi sad, ne strese se grad. $1.000.000 sva vrata otvara. Trepni i neće biti i zaspaće nada. Ne mogu mi ništa, ne. Slika pesma bomba, kažu mi nisam fair. Ne mogu mi ništa, ne. Sunce mi ne sija, ukrala ga zmija. Jesen u meni tuguje, a u tebi proljeće. Ružnice pred sobom. Te oči su sjaj, u njima sam car. Još malo, barem još dva, poljupca sa usana vrelih kožar. Kada se kući otprati, noćas mi dođi i ostani. Dobro došli šampioni, da s vama nazdravim. Ti znaš moje tajne sve, kad sam tužna, kada teško je. Tebi dušu otvaram jer znam da u tebe sam sigurna. Zagrli me ti, bar. Meine Franzi, meine Liebe, bude kad te vide. Otišao si, postala sam, nestao si. Izvinite. Otišao si, ostala sam, nestao si, postala sam. A moje oči plave tebe traže, hej, i bilo bi okej. I to je sve za ovaj video. Vidimo se. Bye bye.